Moram samo još jednu stvar da kažem, kao neko ko živi u ovom gradu, da čini mi se Pirot prednjači u mnogim oblastima, ne samo u ovoj zelenoj agendi ili već kako da je zovemo. Ono što nam nedostaje, to je svakako veliko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Moram da vam kažem da selo Izvor ima postrojenje za prečišćavanje, da selo Krupac ima postrojenje za prečišćavanje, da sva voda koja protiče kroz grad Pirot je prečišćena, nije zagađena, tako da su to već dve velike stvari koje možda jesu male po kapacitetu, ali što tiče ekologije tek su bitne. Ovo očekujemo ove godine, raspisivanje tendera. Kakvi su koraci tu? Šta ide koraci, jedno po jedno? Da, da, upravo tako. Pravili se više tih koraka i varijanti se pravila, ali iskreno rečeno kasnimo skoro godinu dana. Ne krivicom vodovoda, to su sad neki problemi mimo nas na relaciji država Srbije, država Nemačka, potpisivanje ugovora između odgovarajućih ministarstava i čak još uvijek do kraja nismo rešili taj problem. Problem finansiranja, gde je predviđeno 50% donacije, 50% kredita. Mi pokušavamo i borimo se da povećamo iznos donacija, što bi bilo jako povoljno za grad. I vidjet ćemo, upravo je to sad razlog zašto se možda još malo okleva u finalizaciji čitavog ovog projekta. Ima nade da taj procenat donacija može da bude veći, a deo kredita manji. Ono što je predviđeno, to je da se do sredine godine uradi tender, da se izabere izvođač radova i može u drugoj polovini godine prvi zemljani radovi. Kažem, ja sada govorim o nekim orijentacionim aktivnostima koje bi trebalo da bude. Nadam se da ovi neki globalni svetski problemi neće uticati na dinamiku ili na realizaciju. Ko će biti to glavni finansijeri? Prvo, finansijeri, naravno država Srbija i KFE, kao što sam rekao, vidjet ćemo u kom odnosu će to biti kredit i donacije. Ministarstvo građevine, sve ide preko ministarstva, sva plaćanja idu preko KFE banke, direktno izvođaču, znači ništa ne dolazi ovde u vodovod. I pre bilo kakvog plaćanja potrebno je da to overi konsultant, u ovom slučaju SETEK, da overi KFE banka, da overi odgovarajući ministarstvo. Znači neka trostruka ili četvrostruka provera postoji pre plaćanja bilo kakve situacije. Govorim o iskustvu naše iz nekog prethodnog perioda kada smo sarađivali s KFE bankom. Ko radi projekat i ko plaća projekat? Kompletno KFE, odnosno konsultant, odnosno firma koju oni budu izabrali na tenderu, znači oni su obavezni da sprovode odgovarajuće tendere i zaduženi su naravno za praćenje čitavog tog projekta. Sve prognoze su nezahvalne, ali kada bi sve bilo gotovo? Kakva je dinamika? Od trenutka kada se krene sa radovima, neke dve godine je potrebno da se završi, kažem, od trenutka kada se krene sa radovima, a ono što sada mi kao lokalna samouprava ili mi kao vodovod preuzimamo, to je da onaj deo posla koji nama pripada, to je recimo put, još uvijek nije rešen do samog postrojenja. Postoji prelazni put alternativni, ali znači tamo mora da se uredi i projektuje put. Mislim da direkcija... Lokacija, imovinske odnose... Imovinski odnosi rešeni, put se rešava, direkcija radi taj deo. Naše će biti da dovedemo vodu, optički kabel i ostalu infrastrukturu. Na kom je to prostoru i gde će biti baš? Orijentacijno za sve naše sugrađane, nedaleko od naplatne rampe, znači to je bukvalno možda da nekih stotina metara. Ili ispod ATP-a, ako je to nekome bliže ta relacija. Tako da, ono što je najbitnije, tamo smo rešili ovaj parcela, odnosno grad Pirot je rešio imovinske odnose. I ja sam se juče čuo sa predstavnicima ministarstva građevine. Pohvalili su nas da od svih gradova, a još 7 opština je u čitavoj ovoj priči, da smo mi najspremniji za ovaj projekat. Tako da sve ono što je u našim rukama, u našoj moći, mislim da smo se spremili i da možemo da prihvatimo jednu tako veliku investiciju. A ona će zajedno sa rekonstrukcijom vodovodne kanalizacione mreže u gradu iznositi negde preko 15 miliona evra.